bašti svež otkinen struk, kad ga sečer plače, to je crni. Svetsku slavu ona, odavno je stekla, crvena i sočna, znamo to je Osnovci škole Desanka Maksimović u Zaječaru sa mnogo pažnje slušali su mladog pisca Nikolu Stojanovića, koji je čitao svoju poeziju. Njegova druga knjiga obuhvatila je pesme koje predstavljaju njegovo detinjstvo, a govore o babarogi, dobroj strani voća i povrća, sportu i ostalim temama bliskoj deci. Pesme su bile puno lepe, čitao nam je pesme i bilo je veoma zabavno. Jako mi se sve sviđa. Sve mi se sviđa, ne mogu da odaberem ni jednu pesmicu. Sve su super. Šta ti se najviše svidelo? Ona o babarozi. Nikola Stojanović je mladi pisac iz Kruševca koji je svoju prvu zbirku pesama pod nazivom Svet je bolji pre 3 godine promovisao u osnovnoj školi Desanka Maksimović, a sada je novom knjigom obradovao mališane. Inače, bavim se pisanjem već 10 godina i prvo sam počeo da pišem ljubavnu poeziju i čitajući Duška Radovića, Duško Radović jednom rekao, kaže, za decu treba pisati isto kao za odrasle, samo mnogo bolje. Ja sam rešio da pišem malo bolje i počeo sam da pišem za decu, tako da su nastale te pesme koje su uglavnom potekle iz mog detinjstva, znate, sada kada se vratim u prošlost, uvek se setim tako nekih događaja, nekih lepih anegdota i tako nastaju te pesme. Za intelektualni razvoj dece ovakvi časovi mogu biti veoma korisni. Radi se učenicima od 1. do 5. razreda, zato što su mu takve pesme. Inače, i prethodna knjiga je bila vrlo interesantna, neka su deca čak na takmičenju recitatora birala njegove pesme i jednostavno njegov pristup je takav da deca uživaju. Pored ovih, ajde da kažemo, mnogo starijih pesnika za decu, jer mi tu imamo jedan jaz, uglavnom znaju te starije pesnike koji već nisu sa nama, treba da znaju i mlađe i da, eto, rastu uz njih, kao što će i pesnik da raste uz svoje čitaoce. Promocija knjige Pesme za decu autora Nikole Stojanovića predstavljena je učenicima od 1. do 5. razreda.